Nakon žestoke svađe Dalile Dragović i Filipa Cara, on odlučio da je priđe i probudi je, a onda su započeli duge ljubavne razgovore, u kojima su pokušavali da reše svoje probleme. Njih dvoje su bez bubica pričali ispod prekrivača, a u jednom trenutku Dalila mu je poručila: "Žalit ćeš, eto tako, prodrala se, Dalila." Komentarište šta vi mislite, šta su pričali ispod pokrivača i zašto Dalila njemu preti. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!